Lovci u Srbiji odložili su svoju opremu jer je lovna sezona zvanično završena. Za lovačko udruženje Ponišavlje sezona je bila relativno uspešna, kaže predsjednik udruženja Zoran Aleksić. Manjak snega odrazio se i na ulov, dodaje Aleksić. Ovo što nije bilo snega, što kažete, dobro je bilo za divljač i to je dobro, za lovce baš i nije. Otprilike planovi su u nekom delu ostvareni, u nekom nisu. Pre svega odstrel lisice i šakala, da imamo odstrel 60 lisica, 70 šakala ispunjeno u tom, znači potpuno planskom delu kako treba. Ostvarili smo odstrel 66 srneće divljači, tu smo podbacili naravno, i kod divlje svinje, znači da ima preko 160 odstrela, tu smo dopunili plan od prošle godine, revidirali ga, uradili smo reviziju plana i odstrelili smo još dosta. Imali smo 4 lokalnih po našim sekcijama hajki na predatore. Tu nije bilo baš uspešno i tu je baš ono što se kaže, nije bilo snega, nije bilo vremenskih uslova koji bi doprinili jednom boljem rezultatu. Aleksić kaže da je dobra vest da ove sezone kod nijedne ustreljene divlje svinje nije potvrđena afrička kuga svinja. Lovci su ponovo pokazali veliku odgovornost u kontroli mesa odstreljene divljači. Nemamo sada na terenu afričku kugu, nemamo zaraženih jedinki i u tom smislu je to dobro. Već dosta vremena, verovatno ćemo uskoro izaći kao zaraženo područje, obzirom da nemamo više jedinki, nadam se da je ta prošla kuga i tako. Tu su lovci pre svega pokazali jednu izvanrednu odgovornost pre svega. Svaki uzorak mi smeštamo kod nas u hladnjači, tu stoji i meso i divljač i sve dok se u Nišu u Veterinarskom institutu ne izvrši ispitivanje i na afričku kugu i na genom afričke kuge i na trihinelu i po dobijanju rezultata tek onda se iz naše hladnjače meso može bezbedno izdati i da se bezbedno koristi. Ukoliko bude problema da ima zaraženih, na sreću mi nismo imali, a imali smo prošlih godina, onda se uništavaju sve jedinke koje budu u hladnjači bez obzira da su zaraženi ili ne. Populacija šakala je drastično povećana u celoj Srbiji, kaže Aleksić. Lovačko udruženje Ponišavlje ima 716 lovaca. Dobra vest je da ima mladi koji žele da se bave lovom. Završena je preregistracija oružja 5. marta. Mislim da je odziv u našem kraju, pre svega u Pirotskom okrugu bio dobar, da su ljudi to završili na vreme i odziv je dobar svuda gde imamo, gde održavamo lovačke ispite, obzirom da oformljujemo komisiju na nivou, znači našeg jugoistoka, Jugoistočnog saveza Srbije. Puno ima mladih ljudi što me raduje i na svakim tim što se tiče ispitima ima dosta mladih koji nisu više, da kažemo, 10-20 nego su sada više od trećine, pa negdje polovine gde mladi ljudi zaista izražavaju želju da se bave lovom i to je opet nije samo lov, to je i druženje, to je ljubav prema prirodi, to je zdrav vazduh, to je hodanje, šetanje. Na kraju sezone tradicionalno će biti organizovana lovačka zabava koja je 16. marta u restoranu Gazela, koja je otvorena za sve građane, a ne samo za lovce. Aleksić kaže da se udruženje potrudilo da obezbedi lepe i vredne nagrade za lutriju koja je neizostavni deo svakog lovačkog druženja na kraju sezone.